u opštinskom direktorijatu za poljoprivredu u Prizrenu i ovog proleća nastoje da pomognu ratarima kako bi što lakše i više zasijali svoja polja pod kukuruzom i ostalim poljoprivrednim kulturama za ovaj prolećni period. Raspisan je konkurs i uskoro treba se dodeli semenski kukuruz, kaže direktor ovog direktorijata Alisme Čočaj. Građani sad za sad imaju puno zahteva, ali da vam kažemo da oni tražu i đubrivo, tražu i mnogo šta, i insekticidi, ali pošto nam je budžet direktorijata sasvim mali na odnosu zahteva, onda nemamo onu moć koliko oni tražu, ali ipak mi smo radili svoje zato što recimo prošle godine smo imali samo 400 hektara, a ove godine danas se završava, znači apliciranje za kukuruz, mi planom i ima da realiziramo taj plan, verujem da 100% zato što smo planirali 1000 hektara. Cilj je pomoć poljoprivrednicima i povećanje prinosa kukuruza posle pšenice, najzastupljenije poljoprivredne kulture i u Prizrenskoj opštini. Često puta na neki projekt kada apliciraju oni, mi razjasnimo stvar, ubedimo njih jer su dobro planirali šta će radu i jer su unapred oni računali svoju zaradu i kako će idu poslovi i onda oni da odluče da li da uzimaju ili ne. Jer ima slučajeva da neki od njih koji su uzeli jedan projekat, oni nisu to uradili. Upravo to želim da vas pitam, jer se mnogi poljoprivrednici žale na seme koje su dobili, da jednostavno to seme nije odgovarajuće i da jednostavno nije niko. Za svaki teren treba posebno zrno. U tom pravcu mi jednu količinu smo rezervirali i smo vršili ugovor za one delove gde ima manje vlage i za one gde treba navodnjavanje. Tako da hoćemo da iskočimo na susret, znači svakog zemljoradnika. Direktor Čočaj apeluje na ratare da što pre završe prolećnu setvu, a svi oni koji su konkurisali i dobiju semenski kukuruz, obavezno da ga posijeju, kako su i rekli, prilikom konkurisanja. Svaki koji uzima, neka počne da radi. Znači, daj Bože, do kraja, znači, taj projekat da se realizira kako planira i naš direktorijat i kako fermeri planiraju. U suprotnom, nakon određenog vremenskog perioda, inspektori ovog direktorijata će obići svaku njivu i na licu mesta su uveriti da li ona zasijana ili ne. Oni koji nisu odgovorni i koji su uzeli recimo od 1000 što su tražili žito, sigurno 5-6, sasvim je to malo. Ipak desi se da je taj čovjek ne radi, znači zloupotrebio naše, samo zna on zašto je došao do toj situaciji, zbog okolini, ostali njegovi subjektivni razloga, a mi će da računamo na njega da nije odgovoran kao zemljoradnik i možda bit će kazne do 3 godine. On da neće da ih podržavamo, neće da bude kao klijent našeg direktorijata za sarađivanje i za naš pomoć u buduće.